sam je pravio, a to mislim i dan danas, mesto koje treba da sabira srpsku intelektualnu elitu koja bi trebalo da pronađe odgovore na sve probleme u ovome vremenu. Mi smo zagledani i bavimo se istorijom, ne zato što obožavam istoriju, već zato što iz istorije pokušavamo da pronađemo odgovore, da u današnjem vremenu nađemo prave odgovore za budućnost naše dece. I zato, kada se pojavljivala knjiga, a ona se pojavila bukvalno uoči sajma, knjiga u Beogradu, dakle, poslednja nedelja oktobra, isto, maltene u istom danu, pojavile su se i dve knjige našeg večerašnjeg sagovornika, sveštenika i mog dobrog prijatelja, a ja znam da je on i moj saborac u ovoj borbi za srpski narod, srpski identitet i srpsku kulturu, oca Olivera Subotića, o digitalnom izazovu i digitalni Rubiko. Knjiga koja se bavi svim problemima veštačke inteligencije i odnosu i problemima koje ona stvara savremenom čoveku. Dakle, prva knjiga srpskog sveštenika napisana na jedan ozbiljan način, a o istim temama govori i profesor u svojoj knjizi Kad mrtve duše marširaju. Ono što je najbitnije jeste da u ovom smutnom i opasnom vremenu, kao što je to bilo 1941. godine kada je Kraljevina Jugoslavija bila okupirana, pa se posle nekih mesec dana okupile prve čete na Ravnoj Gori, evo sada neke čete se okupljaju i na Mokroj Gori, što je posebno značajno i bitno, imajući u vidu imajući u vidu da je ovo zaista trenutak, i to ćete pronaći na stranicama knjige Emira Kusturice, koja, budite sigurni, neće vas ostaviti ravnodušnim, to je knjiga koja na prvom mestu je knjiga koja poziva sve nas da ustanemo, da imamo hrabrosti da se za slobodu borimo. Na prvom mestu za svoju slobodu, a onda i za slobodu svoje porodice i svog naroda i da otkrijemo sve probleme okupacije, a nažalost to smatra autor ove knjige, da je Srbija na tom kulturološkom nivou okupirana na mnogim nivoima. O svemu tome više će govoriti moj prijatelj, na prvom mestu prijatelj i sveštenik, jel, Oliver Subotić, a naravno tu je i autor koga ste došli svi vi ovde da čujete. Hvala vam želim.